Profesor, pedijatar i nekadašnji član kriznog štaba dr. Branislav Nestorović gostovao je na javnoj debati Instituta za evropske studije gde je izneo po njemu niz tvrdnji dokaza koji svedoče o povezanosti SZO, korona epidemiji, ivermektinu, kao i onoga što se događa u našoj zemlji, a i u svetu. Te takođe objasnio zbog čega je i stupio iz kriznog štaba. Dr. Nestorović kaže da redovno prati izvešte o korona epidemiji u Hrvatskoj i da je zapazio da tamo Capak, koji je šef hrvatskog stožera, priča potpuno identičnu priču kao Predrag on u Srbiji. On izvodi zaključak da direktive, dakle, dolaze iz jednog istog izvora koje poslušnici sprovode u ime farmako industrije. Nestorović je uveren da je virus veštački, da to više nije tajna, te da se jasno zna i koga je sponzorisao. Virus je veštački. Juče američki National Health Institute saopštio zvanično da su oni finansirali dodatak funkcije, u stvari da učinite da virus koji ne napada određenu vrstu pređe na njegov Wuhan. Mnogima to nije interesantno, a ja ne znam kako, ako je virus veštački, onda je to Treći svetski rat. U suštini, od samog početka je bio Treći svetski rat, rekao je Nestorović. On je otkrio da u momentu kada je sve počelo da su postojili podaci da koronavirus nije mnogo opasan, kao i da su mu u intimnom razgovoru neki članovi kriznog štaba rekli da nema potrebe za ovolikom frkom oko virusa koji nije toliko opasan. Tako da je otkrio koji je njegov bio glavni razlog zašto je istupio iz kriznog štaba. Kada je sve počelo u tom momentu smo imali podatke da taj virus nije mnogo opasan i meni su neki članovi kriznog štaba rekli. Pa čemu velika frka, to nije tako opasan virus, kazao Nestorović. Moj razlog zašto sam istupio je bio kada smo odstupili od svega onog što se uči na fakultetu. Hoću da kažem da treba da se zalažemo za iskreni pošten dijalog. Ne znam koliko pratite, ali ja godinu i po dana pozivam sve moguće da organizujemo jedan sastanak da popričamo. Pa u udžbenicima za medicinski fakultet piše da je virus pandemijski prve godine kada se pojavi, a posle sezonski. Zato što pandemijski virus znači da je to potpuno nov virus sa kojim nismo imali nikakav kontakt. Sljedeće godine više nije pandemijski i nije nov virus, to je već sada stvar virusa koji se nešto promenio, a ovaj virus se menja da postaje virulentniji, što se ništa nije dogodilo u istoriji, rekao je kontroverzni doktor. Na pitanje šta vakcina štiti kao i da li vakcine mogu da prenesu virus, Nestorović kaže da to više nije teorija, već je dokazano da vakcinisani virus mogu da prenesu jer je to zvaničan stav SZO. SZO je rekao da vakcinisani mogu da prenesu virus, to je zvaničan stav. Ljudi bi trebalo da odu na njihov sajt jer oni sve što napišu, napišu vrlo pošteno. Ono što se događa iza kulisa, to je drugi deo priče. Ali na njihovom sajtu i dalje stoji da zdravi ljudi ne trebaju da nose maske. Prošle godine njihov glavni naučnik Michael Ryan rekao da oni nikada nisu rekli da zdravi ljudi trebaju da nose maske da se zaštite, naglasio Nestorović.